Jedna mala fabrika koja, ono što ljudi obično ne vide, nalazi ispod samog bazena. Morali smo da uradimo određene radove i u okviru tog servisa mi redovno radimo, znači, čišćenje same školjke velikog i malog bazena. Kao što vidite, veliki bazen je još uvek pun, u planu je da on sutra bude ispražnjen, jer je to neki zadnji posao koji radimo. Biće ispražnjen u toku sutrašnjeg dana, u nedelju, ponedeljak radimo njegovo čišćenje i već od ponedeljka, kažem, kreće ponovno punjenje. Do tad će biti gotovi i ostali radovi. Koji su najzahtevniji poslovi bili? Pa u okviru tog servisa mi uvek radimo kontrolu svih sistema koji su bitni za da jedan ovakav objekat funkcioniše. U pitanju su i sistemi za ventilaciju, znači klima komore, ima par njih koji, kažem, ceo ovaj objekat snabdevaju svežim vazduhom i, kako ga kažem, objekat bi mogao da funkcioniše normalno. Zatim svi oni sistemi koji su vezani za održavanje kvaliteta vode i ovaj prelivni bazen, odnosno kompenzacioni bazen koji se nalazi ispod malog bazena, koji nam uvek, kažem, zadaje najveće probleme, odnosno najviše posla ima oko njega, jer opet, kažem, sva ova voda koja prelije, ona ide u njega i on mora da bude, kažem, i detaljno pregledan i očišćen. Tako da smo mi u okviru ovog servisa uradili sve te kontrole i, kažem, klima komora i sistema za doziranje, odnosno za održavanje kvaliteta vode, zatim ove mokre čvorove koji se, kažem, opet mnogo koriste, kontrola svih tuševa i tako dalje. Urađena je plaža, koliko mogu da vidim? Da, ove godine smo odlučili da uradimo i samu plažu. Plaža je zahtevala, kažem, neko fugovanje u onom delu gde su te, kažem, fuge propale vremenom, opet, kažem, od korišćenja, što je dobro. I to smo sredili, radovi ovi koje sada vidite će biti završeni za dan, dva, i ostaje, kažem, to pranje velikog bazena koje ne iziskuje neko, kažem, dugo vreme. Već u ponedeljak bazen će početi da se puni i bit će nam potrebno, kažem, par dana da opet vodu, temperaturu vode dovedemo sa one temperature koje mi dobijemo sa slavine na temperaturu koja je dobra za kupanje. Kome su bili povereni remontni poslovi? Pa to su sve poslove koje obavlja sportski centar, znači u svojih redovnih aktivnosti, mi to zaplaniramo u toku godine, uglavnom su to radnici sportskog centra. Da li možemo da kažemo i kolika je vrednost redovnog remonta? Pa to ne znam da vam kažem, iz razloga što mi uvek planiramo da uradimo sve. Sad, da li će neki radovi zahtevati određena finansijska sredstva, to je sve pitanje, dok, kažem, i ne ispraznimo vodu, ne vidimo o čemu se radi. Nisu to velika sredstva, ali to je svakako neophodno i zanemarljivo u odnosu na ono što nam, kažem, bazen pruža i šta bi moglo da se dogodi ukoliko to ne uradimo na vreme. Opet, kažem, još malo strpljenja, građani, znam da su se navikli na bazen, promenila se ta neka svest korišćenja zatvorenog bazena i već za par dana imat ćemo opet onu situaciju koju smo imali ranije, na radost svih i dece i škola i klubova, naravno i građana.